Danas je u sali opštine Šid održano stručno predavanje iz bezbednosti saobraćaja za vozače i ljubitelje motocikala i mopeda. Predavanje je organizovano u sklopu preventivnih aktivnosti pripadnika policijske stanice u Šidu usmerene na bezbednost vozača dvotočkaša i ostalih učesnika u saobraćaju. Prema statističkim podacima u Republici Srbiji je tokom prošle godine bilo 1600 saobraćajnih nezgoda u kojima je poginulo 50 ljudi, a 1100 je doživelo uglavnom teže povrede. Zato je veoma važno da vozači dvotočkaša shvate šta je bitno za bezbednu vožnju i odakle im preti opasnost. Današnji predavač bio je vođa saobraćajnog sektora u policijskoj stanici Šid, Darko Lazić, koji je kroz video projekciju prikazao edukativni materijal o bezbednosti saobraćaja, pre svega motociklista. Preporuke saobraćajne policije, naravno, pogotovo za ove mlađe. Mlađi vozači prilikom odabira motocikla gledaju da to bude što veći motor i što jači motor. Znači, naša preporuka je, pogotovo mlađi vozači, da uzimaju shodno, znači, sa svojim godinama, prvo neke, da kažem, ajde, kažem, slabijem kubikažom. Hoću da kažem, još jednom apelujem na vozače motocikla da smanje brzinu kretanja, znači da prilagode uslovima i stanju puta, da ne bi došli do tragičnog kraja. Predavanje je bilo namenjeno pre svega članovima motokluba Šid. Oni organizuju motoskupove i druženja ljubitelja dvotočkaša, kao i razne grupne humanitarne akcije. I kod ličnih i individualnih putovanja na motorima veoma je važna bezbednost kako onog koji vozi, tako i suvozača, a i ostalih učesnika u saobraćaju. Motoklub Šid postoji od 2007. godine, imamo 50 članova, trenutno imamo oko 30 motora u klubu. I za nas je ovo dosta značilo, imamo jako dobru saradnju sa šidskom policijom, saobraćaj nam i ovo nam mnogo znači da sarađujemo sa njima. Da li ste možda saznali danas nešto novo što do sad niste znali? Pa i jesmo saznali ove statistike i te obilaženja i to dosta nam znači prilikom vožnje i to. Uvek valja nešto saznati novo. Hoćete sad biti pažljiviji u vožnji? Naravno. Na igralištu osnovne škole Branko Radičević pokaz u vežbu sa službenim motociklom održao je Nenad Todić, saobraćajni policajac iz Sremske Mitrovice. Danas smo se skupili ovde na igralištu osnovne škole u Šidu Branko Radičević, gde će kolega iz saobraćajne policije Sremska Mitrovica sa službenim motociklom da izvrši pokazne vežbe sa motociklom, gde su to svakodnevnice pred početak sezone koje mi koji vozači motocikla, službenog motocikla, prolaze pred početak sezone. Znači, danas ćemo, kao što sam i rekao, izvršiti pokazne vežbe, a to kolega će prvo izvršiti, ajde da kažem, slalom, osmicu, takozvano šivenje i mali krug. Evo, sad ćete to u ovom prilogu i da vidite. Današnji edukativni skup u organizaciji saobraćajne policije policijske stanice u Šidu i saradnja sa članovima motokluba Šid završen je defileom motorista kroz Karađorđevu ulicu.